objektivno. Čekajte, mogu da uzmem mira? Naravno mira, nego čisto zbog fejsa, Milosava i to, ali mira. Da vas ide reklamirano. Pa normalno, nego kako? Miro, pevate na tim nekim druženjima penzionera. Da. Koliko se često to održava? Ranije je bilo 2-3 puta nedeljno, naravno sada zbog ove situacije nema, ali nisu to bili samo penzioneri. To je bio restoran gde su dolazili drugi ljudi, pa mi je ostavio Boga mi do 2, do 3, 4 ujutru. Tako da smo se mi fenomenalno družili, to su bile tako divne atmosfere. Kako mislite da starije generacije imaju više da se veselo? Da vam kažem, ja volim penzionera, znate zašto? Penzioneri su veseli, a nisu pijeni. Lepo je da. Jel se dešavalo da imate udvarača na tim skupovima? Kako da ne. I udvarača, a onda su njihove partnerke pa budu pa ljubomorne na mene. Pa onda baš to, baš to i nije dobro. Ali dobro, da vidi znate kako su to divni ljudi. Koliko su oni u tim godinama stvarno zaljubljuju. Ne možete da veruje. Koliko imate godine? 61. Jel mislite da je moguće da sad nađete srodnu dušu? Zašto da ne? Nikada ne je kasno, apsolutno. Nikada nije kasno naći srodnu dušu, nekim s kim može da se provede ostatak života. Ako to do sada nije bilo, to ne mora da znači. Nije bilo. U smislu ne srodna duša, da. Ali da li je bilo, da li ste nalazili na pogrešne partnere ili kako to da nazove? Pa znate šta, nekako čini mi se da, možda i ja sam bila, ono se kaže, mlada, luda, nisam nija možda bila sigurna šta zaista želim i da li sam spremna za brak. To je jedna stvar. Druga stvar, iskreno rečeno, mene niko nije prosio. Da